Gospođo Jovanović, vi ste danas, možemo reći, oličenje nekog koji je istrajao u ovoj borbi. Vaše dete je imalo problem i vi ste ga zajedno rešili i pobedili ste. Dobro je vaše prisustvo na neki način poseban značaj dajete ovom danu i ovom skupu ovde u našem gradu, s obzirom da se prvi put obeležava na ovakav način. Šta biste poručili roditeljima koji imaju sada problem, kojima je ta bitka zaista jako važna i koji bi zaista najviše na svetu želeli da pobede kao što ste to vi uradili? Šta biste im poručili i recite nam nešto ukratko, koliko je vama posebno ovo što ste danas tu? Naravno, meni ovaj dan danas mnogo znači. Mi smo tu svi da podržimo decu bolelu od raka. Moja ćerka sa nepune 2 godine se razbolela od leukemije. I sada je, hvala Bogu, dobro, izlečena je, već nam je sada 6 godina kako je prošlo od bolesti, tako da mogu samo da pružim podršku svoj deci. Šta biste rekli, kako ste se borili, šta je ono što je vas održalo u toj bici? Vera, naravno. Samo vera? Da, verovali smo da ćemo da pobedimo ovu bolest. Pobedili smo. I pobedili ste, svaka vam čast. Hvala.